Sad idete do Kulturnog centra Beograda. BLF, Beogradski letnji festival, ima odlične programe ovog leta sa Gordanom Goncić, koja predstavlja kulturne institucije grada u ovom trenutku, priča naša Drina. Drino, šta je preporuka sa BLF-a? Da. Upravo najavljujemo BLF koji nas očekuje 27. juna i novi početak, to je onako baš simbolično, pre svega dobar dan. Dva slogana su ovogodišnjeg BLF-a, zar ne? Pa da, zapravo sve što se dešava u gradu, što smo svedoci svih ovih dana, otkako je, hvala, mislim, srećni smo, jel, malo popustila pandemija, to je da Beograd zaista živi. I pod tom kapom Beograd živi će se celog leta razni manifestacije događaje odvijati u gradu, kulturne, pa i BLF, koji ima taj pod naslov, to je svoj moto i svoj slogan i koncept, a to je novi početak. Evo, već smo pri kraju, sve počinje u nedelju, pripreme su skoro gotove, karte se prodaju, imamo i besplatne programe, preko 30 pozorišnih predstava na Kalemegdanu i za decu, i za mlade, i za taj glavni večernji program i po našim ustanovama, tako da zaista mislim da će biti lepo, jedan lep novi početak. Ne samo da je novi početak, već su u pitanju i nove predstave i premijere, pa eto, u tom smislu mislim da će biti velika i zainteresovana. Jedva čekamo, ali evo, ajde da kažemo našim gledalcima kako počinje ovogodišnji BLF i onda, ako je uopšte moguće, nešto izdvojiti od predstava i preporučiti našim gledalcima. Pa da, u nedelju uveče u 9 sati na platovu kod Pobednika sve otvara pozorište na Terazijama sa predstavom mjuziklom Cigani lete u nebo, koji skoro 18 godina je puni sale pozorište na Terazijama, međutim ovoga puta u premijernoj novoj podeli, podmlađenoj, tako polećemo, jel, i bele poleće u nebo. Imamo jednu našu specijalnu produkciju, a to je predstava Putovanje izvan središta zemlje, koja se dešava u autobusu i u avionu. Ona će biti samo 3 puta izvedena ovde na BLF-u. Imamo specijalno, ekskluzivno, prvi put dolazak najveće svetske mezzo-sopran operske pevačice Eline Garanče 4. jula na stadionu Tašmajdan. A zatim na platovu kod Pobednika imaćemo i koncert Kolo, i jugoslovensko-dramsko sa predstavom Moj muž, i Lepa Brena Project Bitev teatra. Imamo gostovanje predstave Srpskog narodnog pozorišta koje je ubio Janis Joplin, koja je obeležila prošlu sezonu. Zatim pozorište iz Gračanice sa ribarskim svađama, iz Kruševca sa ulogom Moje porodice u svetskoj revoluciji, iz Lazarevca sa Lavinom, sa Evana Bodraže. Imamo na kraju 10. jula premijeru predstave Zaboravljeni, po kojoj igra Katarina Radivojević, i baš puno lepih projekata. Karte su već u prodaji? Karte su već u prodaji, evo iza mene, ovde pored knjižare Vulkan, na našoj BLF biletarnici možete kupiti karte, sve informacije dobiti o svim programima. Iza Prirodnjačkog muzeja svakog vikenda na sceni Mali će biti dečiji program, pozorište Boško Buha i pozorište Pinokio, a takođe tamo svako veče od 8:30 diplomske i master predstave studenta Univerziteta umetnosti, Muzičke akademije, Fakultete dramskih umetnosti, i eto, pozivam vas da podržimo i njih. To su besplatni programi. Verujem da već za neke predstave traži karta više. Da, naravno, za početak, za otvaranje Cigani lete u nebo i ove koje sam izdvojila, ali ima još uvek karata i pozivam. Imamo i dosta i popusta, ima i besplatnih karata. Evo, mi u petak na platovu ispred opštine Zvezdara će biti autobus Zavoda za transfuziju krvi i svi davaoci krvi će dobiti besplatne karte za BLF. To je naša zajednička akcija koja se zove Zajedno za novi početak. Hvala puno. Evo, čuli ste, znači upravo ovde možete da kupite na Trgu Republike, možete da kupite kod Kulturnog centra Beograd, možete da kupite na njihovoj biletarnici, jeli, karte za BLF, novi početak, Beograd živi, dosta zaista zanimljivih predstava i projekata. Sve počinje na Kalemegdanu, kod spomenika i kod Pobednika. Mislim da će, odnosno, sigurno sam, jedva čekamo, jeli, da to vidimo, to će zaista biti onako fantastično.
mesečno još cigani lete u nebo na otvorenom, tako da, eto, svakako preporuka i ovoga leta ćemo uživati. Sad ne znam baš da li ćemo se rashladiti uz te predstave, ali u svakom slučaju lep i novi početak. Sanja? Pa uz cigane koji lete u nebo sigurno se nećemo rashladiti, jer kažu da je to jedna od najdinamičnijih predstava na koje svi koji su u publici cupkaju ili imaju razne pokrete, tako da mislim da tu rashlađivanja biti neće, ali nije u tome ni poenta. Neka bude vrelo na jedan kreativan način, a ne kao danas i sutra kada temperatura ide i preko 40. Za sutra je to najavljeno.